U suštini, ja još 15 minuta ćemo da igramo, pa će, imamo tu 7, 2, 4, 6, 7 igrača koji će da zamene to, neki će odigrati tu celu utakmicu, ali da nastavite, samo nastavite da gurate ovo. Kad je situacija da je uzeta lopta, ako možemo da izađemo, probajte da izađete, ispoštujemo, ovo nema razlog za nervozu. Hoćeš da sve da rešu silinom. Ne može. Probajte da izigrate, kao što ste izigrali. Dođe, namestit će vam se situacija, da vidite kako je lepo kad se izigre. Tap, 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 lopta ide da je izigrate. I mirniji, mirniji, samo mirniji kad je imate u nogama. Mirniji kad imate u nogama. Da ide, igre, odloži, dođite da igrate. Dođite da igrate, da napravite tu pas, dva, tri pasa, da napravimo onaj prostor, onu mogućnost na drugu stranu, da imate mogućnost i da se napravi prostor tamo i jedan igrač kad je prenese, da taj jedan igrač možda ode. I da završava da vi upadnete sa druge strane, pošto završite. Kao što smo odradili onaj trening. Ajde, idemo dalje. I dogovorajte, samo dogovor u igri. Ovde možete jedino odpazite vas dvojice šta, nema sad taktičke šta pričamo. Jedan je jedan igrač, nema veze. Jedan skoči, jedan korekcija i gotovo. Ovde bliže ovim dva beka, oba beka, kad su nam ovi, kako se zove, centar halfovi u pozicijama, da neka dugačka lopta, ako je odbiter, da bude, da možete da reagujete i Vaski i Kola. Čak u pojedinim situacijama, ovde da Marko možda ne izlazi, da ako je situacija za Vaski, da tu ti budeš, da ti on bude leđa. Znaš, tamo sa druge strane, ispred Šukija, u pojedini, znaš, da budete toliko bliski, znaš, da vi izlazite u te situacije, da imate njih korekciju. Pa da, da vam da dobro služi, samo izovite da vam to dobro služi. Serž, dobro, slobodno, probajte dijagonale, probajte po dubini. Probajte tu da igrate, samo Kole, namestite se tu, Manča, da izigrate, Željko dobro, viš kako je značajno kad se ta dobro lopta primi i odloži, da toga gol iz akcije. Iz akcije ste ga dali. Ovaj pogodi, povratna lopta, ovaj pogodi o gol. Nema veze, sad još nema ni noga, nije tačna, ni sigurna još, pas je daleko od toga što je finoća. Ali nastavite dalje da poštujete, ovde je Vaske dobro izađe. Poštujte ga tu, ugurite mu lopdu, pa ako je pogodi, pogodio, ako ne, bit će drugi put. Samo poštovanje u igri. Idemo dalje, ajde, još 15 minuta da... Ajmo, ajde.